Zdravo, zdravo, dragi moji ljubitelji serije Manitalit i Fatalna ljubav. Danas za vas imam nove vesti. Naime, mnogo toga treba da se dogodi u seriji Manit, tako da nećemo vidjeti kraj te serije još dugo, dugo, možda prve sezone. Ali jednostavno, mnogo toga treba da se i razjasni, ali novi likovi dolaze. Jednostavno, treba da dođe i venčanje Alija i Kiraz. Pa treba naravno da se sazna da su Ali i Aman braće, ako se njih dvoje na početku nisu podnosili, Ali ga je ganjao da ga uhvati na delu, nije uspeo. Oni su zapravo braća i to tek treba da se sazna. Neki kažu da će se pojaviti i njihova majka koja ih je ostavila, pa da će tu biti svašta nešto. Međutim, treba naravno da se otkriju i mnoga zlodela. Najnovije što sam malo izmahalala je to naravno da će Sehera ostati trudna, sa Jamanom naravno, da će roditi njegovo dete. Da će se pojaviti Jusuf, o to sam već pričala u svojim prethodnim videima, da Iqbal ima veliku tajnu koju krije, koju je saznala i Kevser, zbog toga je završila nažalost ni stepenice, da mnogo veliku tajnu krije i da će jednostavno to sve da se, naravno i otkrije, će to sve da ispliva, ali ne može to odmah, to treba da prođe određeno vrijeme što nam dokazuje da će serija da traje i traje i traje. Mnogo toga će se dogodi, ali najlepši dio mi je bio kada sam pročitala da će Seher ostati trudna sa Jamanom, tako da nam to dokazuje da će oni dvoje imati i poljubac i odnose. To će biti interesantno gledati, neće se to sad odmah desiti, ali hoće u skorijoj budućnosti. Tako da bilo kako bilo, ostavljam da saznamo i da ispratimo šta nas to čeka i kakve nas sve to dogodavšine čekaju u ovoj seriji.